Vi pratite emisiju Dunavsko popodne, a sa nama u gostima danas Olivera Simović, direktor Regionalne privredne komore Novi Sad. Gospođo Simović, dobar dan i dobrodošla u emisiju Dunavsko popodne. Regionalna privredna komora nedavno je održala promociju dualnog obrazovanja u Novom Sadu. Možete nam nešto malo više reći o tome, jer o dualnom obrazovanju čini se da se sve češće razgovara. Jeste, hvala. Bolje vas našla, pozdravljam sve vaše gledaoce. Tako je, dualno obrazovanje jeste jedan od glavnih prioriteta Vlade Republike Srbije. Trenutno 700 kompanija podržava ovaj način obrazovanja i 150 škola u Srbiji ima profile koji po ovom modelu se školuje. Takođe, 8000 učenika se školuje po ovom modelu za jedan od 53 profila koji su kreirani da prođu kroz dualno obrazovanje. Mi jesmo imali ovu promociju. Ja bih da naglasim posebno do 30. novembra je rok da se firme prijave. Privredna komora i jeste u stvari adresa gde firme, privredna komora je spona između škola i privrede učenika i privrede. Tako da Privredna komora Srbije u stvari prikuplja izjave privrednika o tome koji su im profili potrebni i šta je ono što im je potrebno za njihovo bolje poslovanje, jer privreda jeste ta koja je ukazala na problem nedostatka kadrova, na problem što deca koja svršeni srednjoškolci izlaze iz škole nespremni u stvari da se uključe u procese rada i onda teret obuke i dodatnog angažovanja u stvari pada na privrednike. Ono što su trebali da savladaju u toku školovanja deca, odnosno svršeni srednjoškolci, savladavaju tek kada se zaposle i kompanije u stvari moraju dodatno da ulažu u njihovo obučavanje da bi stekli sposobnosti i veštine za dalji rad. Da li se može sad reći da je došlo do jednostavno neminovnog momenta kada su ili tačke kada su privreda i obrazovanje trebali u neku ruku da se spoje? Tako je. Mislim, mi ne možemo zanemariti da smo mi godinama unazad imali praksu i imali negde Srbija je i još i Jugoslavija prepoznala potrebu da u svim srednjim stručnim školama je postojala kao što i danas postoji praksa. Međutim, ovaj način rada... Da pojasnimo sad, izvinite, prekidamo sad, da pojasnimo sada našim gledalcima šta je zapravo dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje je učenje kroz rad. Učenje kroz rad, s tim ono što je mnogo važnije je to što sam malo pre rekla, da privrednici u stvari ukazuju na potrebe koji su to profili koji nedostaju u privredi, koji su to kadrovi koje je potrebno kreirati i stvoriti da bi privreda funkcionisala, da ne bi u stvari nedostatak tih kadrova bila kočnica u razvoju privrede. I dualno obrazovanje jeste učenje kroz rad, ali u kompanijama sa ciljem da negde ti kadrovi koji se na taj način školuju i na bolji način školuju, ostanu u tim kompanijama u kojima u stvari dobijaju tu dodatnu edukaciju pored ovog formalnog i osnovnog školskog obrazovanja. Još jedan benefit je verovatno i što učenici dobijaju verovatno i tako reći stalni radni odnos nakon prakse koje imaju. Tako i učenici praktično, pošto dualno obrazovanje funkcioniše od prvog razreda srednje škole, prvo što dobijaju ozbiljno obrazovanje da kad završe tu školu zaista budu osposobljeni za rad u struci za koju se školuju, a s druge strane, ukoliko se pokažu, naravno, kompanije nisu obavezne da zadrže tu decu, odnosno da zadrže te radnike po završetku školovanja. Međutim, to je negde motivacija i tim učenicima da kroz to učenje negde se i dokažu i pokažu ne bili ostali. Tako da na neki način imaju obezbeđeno radno mesto odmah po završetku škole. Kakve su reakcije učenika sada i na ovaj vid obrazovanja? Pa ne znam kako da kažem kakve su reakcije. To sam nekoliko puta rekla, bilo bi lepo možda pozvati i sad kad smo pravili ovu promociju, predložila sam da negde na nekoj sledećoj promociji se pozovu i neka ta deca, ne možda koje su u toku, nego koje su već svršene, pošto mi već imamo par ciklusa koji su završenje, čujemo i njih, ali svakako se vidi po broju učenika koji se prijavljuje i po broju koliko se množe sad, da kažem, ta odeljenja i sve i broj učenika koji je tu, znači očigledno da negde postoji interesovanje i neko zadovoljstvo i sad već kroz iskustva prethodnih učenika ovi novi rađe ulaze u taj program. Sjajno. Ono što je isto interesantno i što ne možemo da pomenemo je svakako vaš razgovor kao predstavnika Regionalne privredne komore Srbije sa privrednicima. E sad, koliko to doprinosi boljem odnosu Regionalne privredne komore i privrednika i koji su benefiti na kraju krajeva i tih vaših razgovora? Pa onako malo, ajde kažem, šire. Privredna komora Srbije ima zakonom poverena ovlašćenja vezano za dualno obrazovanje. Prikupljamo izjave o namerama
privrednike. Na osnovi tih izjava mi formiramo predlog koji upućujemo Ministarstvu prosvete i na osnovu tog našeg predloga se u stvari formira plan upisa učenika za svaku narednu školsku godinu, broj učenika odeljenja po svim opštinama i gradovima. Privredna komora Srbije, ja bih onako neskromno rekla, ima tu zaista ključnu ulogu, što sam malo prije rekla, spona je između privrede, znači naše je da osluškujemo šta je ono što privredi treba, naše je da se obraćamo. Koliko su tu privrednici ključni, baš u tom momentu? Naravno su ključni, pa oni su najvažniji tu, u stvari, zato što suština i jeste u tome da se obrazuju kadrovi koji su njima potrebni, znači nije da se sad pravi, ne znam, gomila razreda nekog jednog smjera, nego u stvari da se pravi onaj broj razreda odeljenja i onaj broj učenika da se obrazuje kroz dual koliko je privredi potrebno. Dobro. I za kraj bih vas pitala koji su dalje planovi regionalne privredne komore? Planovi i regionalne privredne komore i generalno privredne komore Srbije, pošto smo mi jedinstveni komorski sistem, jeste da nastavimo upravo ovako kako i radimo, da i dalje osluškujemo privredu, da slušamo njihove zahteve, da njihove inicijative sagledavamo i trudimo se da izađemo naravno na svaki način prema njima i da se otvorimo i s druge strane naravno sve što je potrebno i što oni traže, da li je kroz dualno obrazovanje kroz Ministarstvo prosvete, da li kroz druge ministarstva, u svakom slučaju da budemo ta spona koja će negde privredi biti na raspolaganju, a da preko nas, preko privredne komore, u stvari mi smo isto, ne može da se odvoji privredna komora Srbije i privrednici, da u stvari utičemo na republičke, gradske organe, na sve organe u stvari da se menjaju sve one neke, svi propisi, sve regulative koje negde su ili smetnje ili nisu dovoljno potpuni, a ne odgovaraju zahtjevima privrede. Gospođo Simović, hvala vam na ovim korisnim informacijama.